Zapaljenske bolesti creva, Crohnova bolest i ulcerozni kolitis se svrstavaju u red autoimunih bolesti i ukoliko se ne otkriju na vreme, mogu da postanu životno ugrožavajuće za obolelog. Postavljanje prave dijagnostike često dugo traje i zbog toga još ne postoji jedinstven registar, ali Udruženje za Crohnovu bolest i ulcerozni kolitis Srbije radi na objedinjavanju broja obolelih. Prema procenama, u Srbiji se taj broj kreće oko 10.000. Jednostavno i dalje stoji to da se na dijagnostiku čeka od 3 do 5 godina, pogotovo u manjim centrima se ne sumnja na zapaljanske bolesti creva i dok pacijenti dođu do institucija koje se time najviše bave, izgubi se dragoceno vreme što se lečenja tiče. Predsednik udruženja Ljiljana Đaković govori i o drugim aktivnostima udruženja. Ono što smo krenuli sada da pokušamo da izlistujemo, to je priznavanje invalidnosti svim obolelima koji su imali neku hirušku intervenciju, koji imaju stomu i slične neke probleme. Druga stvar koja je jako bitna, to je priznavanje nutritivnih preparata u lečenju dece. Ti nutritivni preparati jako su korisni, iz tog razloga što ne treba pribegavati upotrebi kortikosteroida koji toj deci i nanose neku štetu što se koštanog sistema tiče i slično, a nutritivni preparati jednostavno sputavaju upalu i nekako obnavljaju sluzokožu creva, tako da ćemo makar pokušati da deca dobiju te stvari na recept. Podrška lekara je jako bitna svakom pacijentu, tako da u udruženju postoji savjetovalište, ali se organizuju i druženja sa gastroenterolozima.